Broj autoškola u Srbiji se gotovo prepolovio. Od 2009. godine, kada ih je bilo 850, sada radi 400 škola. Propisi su se menjali, to je između ostalog uticalo da se mnoge škole za obuku vozača ugase. Razlog za novo nezadovoljstvo među vlasnicima autoškole izazvala je odluka o ponovnom polaganju ispita za licence instruktora vožnje, shodno odredbama Zakona o bezbednosti saobraćaja Srbije. Zato što nas Agencija za bezbednost tera da polažemo ponovo za licence za instruktore, kako se zove, posle 5 godina odslušanih, svake godine imamo po jedan taj obavezan seminar na koji idemo, koji pohađamo, i posle tih 5 seminara prikupljenih oni nas teraju ponovo da polažemo za naše licence koje već imamo. To je slučaj samo u našoj profesiji i nigde još nismo čuli da je to ni kod lekara, ni nigde drugde nije slučaj da se ponovo neko tera koje već ima licencu da ponovo polaže. Podršku kolegama iz vodećih gradova koje se bore za svoje prava pružili su danas predstavnici autoškola iz Zaječara, Knjaževca i Sokobanje, jer ovaj problem i njima remeti poslovanje. Većina instruktora sada ističu licence recimo 2018. godine. Od početka godine već nekoliko instruktora neće moći da radi. Čeka da nakupi dovoljan broj seminara, čeka da položi, da li će položiti iz prvog puta, iz drugog, sve zavisi od težine pitanja i tako dalje. Škola, ako nema 3 instruktora u stalnom radnom odnosu, ona automatski staje sa, odnosno licenciranih 3 instruktora staje sa radom. Tako da se tu javljaju problemi da taj instruktor neće moći da radi svoju delatnost. Na sve ovo iz Agencije za bezbednost nismo danas do kraja radnog vremena mogli da dobijemo saopštenje, iako su nam ga obećali, uz napomenu da sve rade u skladu sa zakonom. Međutim, izdaci autoškola u narednom periodu znatno će se uvećati, poručuju vlasnici škola, jer treba platiti seminar, polaganje, putne troškove.